Fraxa. Tell me like a Hellcat. I pozdrav da došli novi video. Ljudi, danas radimo ono što smo radili. Ali, bože me, sad ću odavati kako počeo ovaj video. Čekaj, prvo ću početi malo da srknem ovoga. Ljudi, uglavnom, pa sad ovo kaj ti moram da snimaš, nisam još kaj je nenormalno, pa sad ovo. Ljudi, radili smo prank na mojoj djevojci, ali dobro nećemo reći da, ajde rećemo kao djevojke. Znaš, mi smo nas malo, u redu, na to se misli, uglavnom ljudi. Radili smo ovako prank, kako smo radili prank? Znate, ono fino se ponašam, znate, ja sam kulturica, ovako momak fino za pohvalu, ne do Bog, da ja šta ko mi reče, ne do Bog, ti cijed, ba ozbiljno mu kaže. Šta se desilo? Došli mi nedjelja, koja je malo pranke, znaš? Ja kontra, kaj malo će, ali to ono bez veze, ne za YouTube. Hajde sad malo i on nastavio to drži, ne da, imaćete neđe ovdje, nećete imati chatting. Čekaj se malo pomirit ovako ovdje, sad pomirit ovako na ovu stranu, malo znaš. Ono imaćete ovako ovdje, chat. I to znaš kako bilo ovo, ono je rekao, hajde ja te napišem njoj, pazi ovo, napišem njoj kao laku noć, a napisao što sad, ako jebi, kaže ona ok, laku noć. Ona konta misli ono da se nešto ne ljuti, ali ona poslije 2 minute vremena me zove ovo ono. Eto, reci u komentarima da nisi, eto, reci da nije tako, ma jabaticima. I kaže mi njoj, rekao, uživaj se. Tu sam ja već krenuo napred, znači, attack like flag, a ja, I kad me uživaj sretno, kaže ona, alo, šta je bilo, što to tako? Ja šaljem mene srca, ali znate, niste mu propala srca. Kaže ona meni, pitala se me, ono šaljem što sad, spamam. Ona, a volim te, Bog te. I ono, ja njoj, bez srca da joj bi glava ispod stoka, malo žešće izvini, materevi, znači. Uglavnom, izvini, eto, ja se izvinuo, pitao sam se izvinuo, preko mene sad uštio tu mislim, tu, gdje mi kaže da gotovo s tama jeli, znate ljudi, djevojke, nijedne neće vama nema, moram popiti još ovoga. Nijedne vama djevojke ljudi neće reći odmah na to ono, kao, molim to uveć, nema napada direktno. Evo, ona me napala sa njim kao i del kaže gotovo s tama jeli, znate. I ako to reći, ja moram reći, nije, ako se šalim, kontaš. Ja sad se, pa sam napisao, mi smo postojali, ajde koga zavaravaš. A ljudi, znate šta je bilo? Ona je bila story, iskreno znači pričamo sad, ona je bila story sa nekim društvom. Ali društvom je bila stvarno, kasnije koje je to društvo, šta? S društvom, ja paket, znači ja sam malikica ljubomoran, ali nisam bio ljubomoran, kad znam da je društvo i objasnim mi ko je što je, uglavnom znam. I kao, znaš, ja neko nađem ima razlog za to društvo. I zato smo nama krenuo na to napada, zato smo napisao hajde koga zavaravaš, tako to. Kaže on meni, šta sam uradila, jer to sam toga stavila na story. Šta Bog tako, nisi ništa, mene nisu obiljno, znaš, a to sad znači, bože me sad čuva renda, čekaj renda, jeboti kaj si mi mati, jer poslije ovoga klipa ne živiti. I on mi pisao šta si taka prema mene, ovo ono. I onda mi ovdje pošle brdo poruka, ja sam pišem laku noć. Ja bi tebe nikog drugog ovo ono, a da izvidi, volim te izvidi, da ti volim te i volim. Romantika mi Kemal. Uglavnom, ja rekao ne bih neka, samo ti uživo bro, tu sam ja bro, a ti odmah je prenzo, znaš, ono maj. I onda ona meni, znaš, alo, ima, molim te i nisam u gradu, pisao nešto za grad, par dana razmišljam da idemo na jedan u grad i ne da nam se nešto i onda, kako se kaže, napadne me zbog toga isto. Ispoj sam pomnao da udalati malo na stam, ali nema veze. Onda on meni piše tu poruka, brda poruka, a ljudi, ja sam ju, bože me se čuo, znači, baš ono napadaju. Sad mi napisao kao,
ne znaš me kao ovo, rekao, uništio je, kako ovo što, aha, rekao kao ne znaš me ovo, ono, kao ali ću te ikad znati. Ja joj pošljem neku pjesmu, ovaj čini mi se onaj, Relja. I pošljem tako, rekao, eto, rekao nećeš bro, to mi je stvar, ovo ono, ako nemaš želje da me poznaš, ovo ono, znate, ja kao šašmonim ovo ono i eto to. I on kao on napisao nemam želju, okej, nemoj dalje. Ljudi, ja sam se belaj, ovo je iskreno. Slali mi poslije toga poruke, ne znam bilo dobro da kažem. Ali izvini, uglavnom, to je normalno, brate moj, i zato ih volim, zato ih hoću da čuvam curu takvu. I zaplakala za seriju, jes materim ljudi. A to mi je bilo krivo, zato sam ona morao, ali je opet se mi spomenuti tako još što nastavio, nisam znao, nije još poslao tu sliku. Znači, bože. Poslije ovoga videa me nema. Uglavnom, ja onda njoj to piš, ovo ono, piš. I objavio na story. Evo vidite sad story. Vi ste u videu, znači ovdje ćete vidjeti. Svaka djevojka ima jednog lika, prema kome će se uvijek osjeći to nešto. I tu sam ja već ono, I sad ja nam napisao ko je taj. Rekao, to je to, ja napisao to je to, onda se ovdje rasteo. Možda nije Bela, ja napisala tvoja žena, ne moja. Tu on mene kontra udara, tu je bila u stanju pijanstva, znači napla se Bože me sačuvaj. U mene cura pije, puši, drogira se. Ko me pušuje, šalim se ljudi, pa šta vam je ljudi, pa ja samo bule tražim, samo zavijeni, samo cure koje su za primjer, a ne ove čkučku, to. Uglavnom, i onda ja tu neko, znaš, počeo sam mi svađati ovo, ono, nećemo baš tako pokazivati u klipu, ne bi bilo ovo čkučku to. I onda je kao za čekanje. Ako sad, rekao, ma sad možeš da ne ideš u grad 20 godina, rekao, boli te briga, mislim ideš ti skoro svaki dan, hvala Bogu, neka mlada djevojka, ona piše ne idem, ono, piše čuj, okej, calm down, jebana tastatura, brate tvorničke, mislim, brate telefone tvorničke postavke. I onda nije htio pisati, onaj, pisao engleski govno. Ja sam jedna velika greška ovo, ono, što sam pisao, uglavnom nećemo sve prekazati, blurovat ćemo nešto, to su se znači prosto poborili, sačuvaj. I onda to ide poruka, sepet, ide ovo, ja njoj rekao da izbrš mi on je, nikrenim se ne, nadimke jebem ti matiju šta je ovo, zapravo sam ko Hitler, ne znam, još malo su baviti. Nema reklame za piće, pijemo H2O. Uglavnom, sine, ja joj napišem da mi nije bilo stalo do tebe, ja ne zavlačim nego ne volim osobe tako, stavljaš momke, drugove. To je tijemo znači no. Tu ja znači ono zavalivam, znači bolj. I onda to ide dobro, noš ide tač. I joj pišem, o mili nismo krivi što smo bili mladi, Ona pisa meni kao, uživaj, povuči se skroz, jebi ga, tu je ono the end, jebi ga, Kema zgubio djevojku, kako se zgubio, Prenko, jebi ga. Uglavnom, i onda ja slušam, muka, pazi sad ovo, pazi snima. Postoje sliku. I onda on mi šalje tu sliku, što, crying. Eko, vidiš to, crveno, mjesec, to okolo. Ali morao sam ubaviti nečega. Ja sam zvanio Ramilo Shakespeare, Ramilo Shakespeare, to ne postoji. Vidiš to crveno mjesec, to okolo moja duša, a ti taj mjesec. Jedina svjetlost. Ja sam svoje rekao, volim te i kraj i svoje sam rekao. Prank za YouTube i ne trebaš kao plakati. Prank Bog te. I šta sad ja trebam? Pasi ovo. Sada da mene znaš kulina. Kada ti skemale pašće, što ja trebam sad ovo ulo. Ti sad bobnar, sad radim. Jebi ga. Ako ne znam vatere, vi onda ja sad znaš. Romer, ovo, ono. I jebi ga ljudi. Djevojka zakazala, imam termin, znači snimat ću na YouTube do Bajrama.
ja ne znam, 31.1. neki, ne znam ni kad je Bajram, šalim se ljudi, ali ozbiljno, do augusta, znači zakazali sad koji je august, ne znam. Do tada imam snimati, sad da vam kažem, djevojka me rekla pretući, nema više za YouTube. Rekla mi koske poslomiti, neću sad to pokazivati u videu, da je policija što je napravila. Lijepik eto. Šta je, radimo se uža. Ljudi, ako vam se svidio ovaj video, znam da pitao sam da stavim na YouTube, normalno prekričim i te zjebancije. A morao sam ljudi realno, znači prilika, bože me sad čuo da se ismijemo svi. A ovakve djevojke ljudi tražite, znači kojima je stalo do vas, ma ja tu sam nešto rekao. I tako tu, ljudi ako vam se svidio klip, ostavite like. Idemo na 400k, 400k, pa jeboti se mati, hajde uzmi još ovoga. Idemo do 40, 400 skajzera. I tako to, bit će live-ova, bit će svega, ma jaba, djece, ba. Ljudi ako se vidio klip, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo do iduće epizode. Tada, stay tuned, ko vas jebe, maš jebe. Sve su žene oko mene, noćas nema mira, ne sme kući da se krene, harmonika svira. Sve su žene oko mene, jednako nijedna, još moja bila bi, ta me je vredna. Sve su žene oko mene, noćas nema mira, ne sme kući da se